izašla sinoć i ogromna je, ne mogu da je sakrijem, bukvalno. Koga su mi usta? Koliko ste pričale da ličimo? I mene bukvalno kontaktira... Ćao svima, veliki pozdrav od mene i Oštrom Konđe Bubuljice koja je izašla sinoć i ogromna je, ne mogu da je sakrijem, bukvalno. Tako da sam ja pošla po puder Estee Lauder koji je nestao i savršen je i ne znam da mi Bubuljice možda mi izlaze od njega, još nisam provarala zašto ga dodam na ta mesta gde imam problematičnu kožu. Rešila danas da snimim jedan vlog pošto sam se izvukla iz kuće konačno i ne mogu da krenem zato što mi je staklo previše štrokavo. Evo, odleđu se, uglavnom, idemo sad u tržni centar, ne znam da li ću moći normalno da vas snimam dok vozim, zato što nemam nešto na čemu će mi telefon stajati i da se ne... da ne tresne dole, pošto znate svi da ja kad god se snimam i na Suluzačevom mestu, meni telefon ima običaj da padne. I to bi bilo to. Ne znam šta ću danas da radim, bukvalno koji su planovi, ništa konkretno, ništa veliko, nema ulepšavanja i tih gluposti, znači sam je prirodna lepotica. Tako da ne znam ni ja, ali rešila sam da vam vlogujem danas. Ljubim, vidimo se kasnije. Naravno što se meni i dalje dešava, to je ovo čudo ovde, vidite. E tako da ću verovatno prvo da krenem da ovo napumpam, a možda i neću da ga pumpam, možda ću da ostavim da vozim tako. I to bi bilo to, ovo smo brisali, skoro. Tako da, let's roll. Vreme je bukvalno savršeno, to bi sam mogla i pešaka da idem, ali dobro. A rešili smo da prolazamo kola zato što će umreti ako ih ne ulazimo uopšte. Ja sam stalno na onom drugom autu, tj. U onom drugom autu i to bi bilo to. Uglavnom, hoću da vam kažem svima da vam se zahvalim za brigu o bebama, pošto, mislim, bebe, dobro, moja dečica, a pošto su sada skoro ozdravili, znači ima po neku temperaturicu, ali sada je sve u svemu okej i hvala vam na brizi. I stigli smo. Šta se ovu kom ima poska kompaktna skina, ovo ima poska bunda od neprirodne krzne. Da ne kaže da sam nosim pravo. Ne znam li mi ovo uopšte interesantno. Sve tako izelajivo, dumala. Znači to mini plotno. Oj, znači, počela sam na ruskom da pričam. Kažem, uzela sam ovo i mislela sam da ću... Da vi šutite. I devojke, nemam sreću, zato što mog broja nema. I idemo dalje, ne znam šta da uzmem. Njega nema, tako da ćemo vrti nešto drugo. Wish me luck. Djevojke, ja 100 milijardi lijeta, 100 milijardi lijeta. Čekajte, na srpskom, mislim da je ovde milijardu godine. Evo, kupila sam pantalonice i majčicu neku običnu, što svaki dan nemam mnogo stvari. A stalno me nabeđujete da sam u haljinu, tako da došla do Zara. Djevojke, ja sam došla u butik da kupim mužu nešto kao posla. Poklon. Što? Čevo? Nijedan njivo pres. Pita me je li on ima, ja mi imam, kupila sam pantalone u suštini, sad ću vam pokažem. I pita me je li ima stomak, ja kažem nema. Tipo je li je dedo. Tako da poklon mužu. Čekamo muža, pošto je rešio, kada je čuo da sam izašla, da dođe na ručicu. Ne voli da idem sama, tako da beži sa posla i idemo na ručak.
I sad idem da čekam muža u kafiću, pošto je on kasno, kao običaj. I samo da vam kažem činjenicu. Na našem prvom sastanku je kasnije sat i pa. Evo da vidite kako idemo ja i muž. Evo ga muž. Devojke, nastavljamo naše snimanje. Vidite šta imam. Stigao mi je juče paket, bukvalno kad sam bila na onom ručku sa mužem. Nisam vam ništa odatle snimala, zato što je bilo previše tamno. Muž je kasnije, kao pobičan, tako da sam ja bila raspoložena. Bukvalno mi je stigao paket White Star i to šta mislite od koga? Od nje. Koliko ste pričale da ličimo? I mene bukvalno kontaktira, ja retko kada radim reklame, to svi znate, mene bukvalno ona kontaktira. I htjela je da napravim reklamu, recenziju njihovog proizvoda, to su White Star by Aljona Šiškova. Ružavi za usne, mat, koji su baš vodostojki ili kako se kaže, ali ja još uvijek nisam probala, to jest vodootporni su i sve živo možemo da radimo sa njima, bukvalno se ne skinu ceo dan, to ću ja sada da protestiram. Dobila sam tri boje, ja sam ovo već opakvala juče kad sam sedala u kafiću. I ovdje se nalazi, ja sam opakvala sve tri boje, ostavila sam onaj deo, one kutijice tamo, tako da boje koje sam dobila su ove. Čekajte. Da vidite. To su 06 Delight, 04 Explice. Šta? Eclipse. Ljudi, ja sam Eclipse pročitala Explice. To je zašto mi blicka, ne znam što sam glupa. I Desire. Tako da ne znam koji da probamo, ako bih probala sva tri od jedan put, morala bih sad da ih skidam. A vi znate kako mene mrzi sve to da radim i ako pravim video ja gledam da ga sad ušmuljam, uguram i odmah izbacim kad sam rešila. Tako da ja vam sad snimam, namontirala sam prvi deo, ovo ubacujem i uploadujem da bi vi gledali. Uglavnom sad sam namerno u crvenom i hoću da probam najcrvenji, kako se to kaže. Nemamo onu skroz crvenu boju, ali imamo nešto bordo, imamo nešto o... Nešto ne vidim, znate? Kad se čoram previše bordo, mislim da ću da budem previše tamna ako budem probala ovaj. Ajde, čekajte da vidimo. Znači, gledala sam odzive i bukvalno, evo da vidite boju ili vidite, pa dobro, možda ovaj da probamo. I bukvalno, ljudi koji su, to jest devojke i... muškarci koji vole muškarce su pokazivali i kažu da ako nanesem u dva sloje da će biti tamnije i da će mi usne bukvalno da se speku, zašto je toliko jak. I da u uputstvu piše da 10 do 15 minuta pre stavljanja ovog ruža, ajde, sjaje za usne vodootpornog, da moram da stavim 15 minuta balzam za usne, pa onda da kao skinem i tek onda da nanesem i sljedeći put ne smem preko prvog sloja, tipa posle 3-4 sata ako naprimjer hoću da ponovim, moram sve da skinem pa tek onda da ga stavim. Ili da stavim ovu boju, ali ovo je tamniji, kaže. Izgleda mi baš tamniji. Ajde stavit ću ovaj najsvetliji. I bukvalno su te rekli, htjela sam po povodu cene, oni imaju ovih 8 nijansi. Čekajte. Delight, to je ovaj koji ima, da, ovaj, to je prvi, ovaj probavno trenut. Delight, i cena je 2000 rubli, to je 10.000 tenge, to je 3500 dinara. Znači, cena ovog jednog sjaja za usne je 30 eura ispada. Je li tako? 30 eura. 3500 dinara. Tako da ova tri ruža ispadaju 100 eura otprilike. Da, pa oko 100, da, 100 eura. Tako da ne znam da li vredi, pošto za te pare možemo da kupimo realno, koliko ne 10, ali 5-6 normalnih sjajeva, ja mislim, ne znam, u Srbiji. Uglavnom da probamo. Ja to trebam da radim ispred kamere, tako da će vjerojatno nešto da se desi. Ili ću se umažem pa neću moći da skinem ili nešto, tako da spremite se. Ako bude bilo savršeno, to će biti veoma čudno. Čekaj. Da krenem.
više polovim ovo, 100%. Ovo nije dovoljno za moje usne. Naravno sam se umazala. Vidjeli su? Znači, ovo je njihov delight. Ja ne znam, kada sam, čekaj da se osuši. Piše uputstvo, bukvalno ima i uputstvo. I uputstvo piše, da ću vam prevedem. Na ruskom je. Pre nego što nanesete pomadu, 5 do 10 minuta nanesete balzam. To sam vam već rekla, ovo će se suši. Onda kad stavite, nanesete. Posle toga morate da se nasmejete nekoliko puta. Da se ovo što se suši, to je da se sjaj koji se suši s ovim nekim specijalnim supstancama ili ne znam ja čime, da se to zategne i da nemam, znači ne znam ja što, zato što sad postaje čudno pričanje, bukvalno. Zato što mi je sve previše suvo, ali ja imam osjećaj da ovo neće da se skine do ujutru ako budem lajkla sa ovim. Rekla sam mužu, pošto smo juče bili zajedno, meni je kurijer došao do ona bukvalno u kafić kad smo bili na ručku s mužem. I obećala sam mu da ćemo da ga probamo na muško-ženski način. Da li je dovoljno dobro da izdrži sve to što ćemo i da radimo. Razumeli ste me, to je kao ono night routine. Tako da javit ću se posle toga, verovatno da vam kažem kako je prošao test. Znači, kostu trebam da dobijem skoro kada mi mama bude došla. Tako da, zbog toga čekam novu nadogradnju, da znate, pošto ćete svi da mi pišete da mi je kosta katastrofa, to sama znam. Ali čekam novu nadogradnju iz Bosne. Čekam. I to bi bilo to. Htjela sam nešto da vam snimim sada, verovatno ću još neki video, pošto sam polu našminkana, normalno. A žao mi je da vam ne snimim ništa dok imam ovu bubulicu, pošto će se video verovatno zvati jedan dan mene i moje bubulice. Oštro konče, tako sam je nazvala, vidjet ćete u početku videa. Tako da, stay tuned i vidimo se verovatno sutra sa ja, vi i moja bubulica. Ljubim vas. I idemo da testiramo Carmen. Ćao. Koga su mi usta? Čekajte.